Ja sam novi ljubavni par u Zadru. Ne lupe, to je bre devojka udata. Šalim se, ono vero. Daj Bože. Zabavlja se 5 godina. Niko da čujemo, sve vas jebalo, šta vam je? Sve me jebalo. Šta smo sad dogovarali? Čekam da se smirite. Pitanje glasi ovako. Što je bilo smešno u snimku na kome se vidi kako Jelena nasrće na Nadeždu? Smeli ste se dok ste gledali taj snimak. Je li vam smešno to što je Jelena uradila ili se radujete što je Krunićeva nasrnula na Nadeždu? Aj ti prvo, ja nemam što. Ja ne znam nikad je, bre, da sam... Kad sam se vrijeme smeo? Ne... Šta, zašto ste se smeli? Šta, kad sam se... Ja sam počela da izlažemo, da kažem ovaj, da... Za Jelenu šta je kako je bilo i onda je Jackson došao iza mene i napravio neku sprdnju šalu, nešto kao fazon ćuti. Svi smo smijali, ne samo nas. Pa da, zbog toga smo se smijali kad je bilo. Znači, nikad nije sad bravo. Situacija toliko ozbiljna. I ovaj, svi se tada nasmijali, ali kad su shvatili zapravo šta je bilo i šta su pustili ovaj, na TV-u, nikom nije bilo za pravo. Tako da, to, tako je bilo. To je zbog toga smo se nasmijali, možda, ali bilo snimku se uopšte nisam smijao. Meni je krivo što se desilo to između Jelene i Nadežde, i zbog Nadežde i zbog Jelene. Gotivim jednu i drugu, tako da nemam razloga se smijem tuđoj nesreći. Ne smijem se tuđoj nesreći nikad, tako da se niti tad nisam smijela. Isto tako, u šoku sam bio s Nadeždom, se isto družimo ovdje, možda i posle Baneta najviše. S Jelenom sam bio u ok odnosima, isto žao mi je što je ispala, ne podržavam samo nasilje, ali nisam se smijao niti Jeleni, niti Nadeždi, evo to i ona dobro zna. A sad sam se evo setio, sad je ona rekla, niti bi imao pojma zašto smo se smijali, ali evo sad kad je rekao Jackson i Sanja, jesmo se smijali, ali ne snimku. Ja sam se prvo prepala, Jackson krenuo kao da udari Sanju na foru, kao nema pojma, ja nisam dok sam ukapirala što se dešava. To je, rekao, šta je Sanja? Dobro, hvala, idemo dalje.